Kao izvođač mogu samo da obećam da će radovi biti izvedeni kvalitetno, stručno i o roku. Radovi u oktobru treba biti završeni i bit će završeni. Evo ako možemo da kažemo, samo počeli ste od deonice koja čini mi se da je možda najnezgodnija s obzirom na konfiguraciju terena, tesnu ulicu, ali navikli ste na takve uslove, ili tako? Da, radili smo u raznim uslovima, tako da nije ovo za nas novina, izborit ćemo se s ovim. Saradnja meštana je izuzetna na zadovoljstvo svih nas, meni se pohvalili moji izvođači, znači ljudi sa terena, da je nastup i pristup ljudi vrlo korektan i u susret izvođenja tih radova. S obzirom da se menjaju priključci. Da. Menjaju se priključci, ulazi u dvorišta, ljudi su stvarno za saradnju i da se to uradi onako kako treba. Stavlja se polietilenski cevi. Polietilenski najsavremenije cevi. Evo, samo da pojasnimo i to. Malo pre sam primetio da jedan vaš radnik postaje zatrpavanja cevi, polaže foliju. Po čemu se to zapravo radi? Folija za obeležavanje, samo instalacije koja je u ulici, tako da kasnije kod bilo kakvih intervencija lako može da se dođe do cevi bez oštećenja. Dakle, prvo upozdravit će traka, pa onda cevi. To je traka u kojoj se nalazi bakarna cev, tako se detektuje? Tako je. Znači, cev koja ne cev, nego traka koja šalje signal i svako dalje bilo kakav defekt na mreži može da se identifikuje, znači merinom sa zemlje.